Drevna Frigija je čuvala legendu, kogod razveže nemogući Gordijev čvor, vladaće Azijom. Mnogi kraljevi su pokušavali, ali čvor je ostao zamršena misterija, izazivajući duboku neodlučnost. Onda je došao mladi Aleksandar Veliki. Stajao je pred čvorom, složenom zbrkom užadi. Njegovi generali su gledali, očekujući da će se boriti. Aleksandar nije žurio, posmatrao je čvor, ne kao mnoge niti, već kao jedan problem. Video je frustraciju drugih. Iznenada, brzim pokretom, izvukao je mač. Jedan odlučan rez presekao je čvor. Rešenje je bilo tako jednostavno, a ipak niko nije pomislio na njega. On ga nije samo razvezao, on ga je osvojio. Ovo nije bila prevara, to je bila prirodna, odlučna akcija. Dashboards ponekad, da biste prevazišli neodlučnost, nemojte razmršivati probleme deo po deo. Pronađite smeo, novi put. Ne zaglavljujte se u analizi paralize. Verujte svojoj intuiciji, napravite odlučan korak i delujte. Vaše rešenje može biti jednostavnije nego što mislite. Ko vas je Aleksandrov smeo potez inspirisao da prirodno prevaziđete neodlučnost, pretplatite se na Serbian Repo za još legendarnih priča. Lajkujte ako ćete ovu lekciju primeniti danas i komentarišite koju poznatu priču da podelimo sledeće.